Maja Marinković imala je u planu da promeni krevet jer je Neca Lazić urinirao po krevetu Uroša Ćertića, ali se je vrlo brzo vratila, pa samo zamenila svog komšiju. Umjesto Ćertića tu je sada Ivan Nešković. Ja sam ja vezana za nekim pupčanom vrpcom, neću stres, gotivim ja njega, ali neću da mi neko piše pored kreveta, pričala je Maja. Ja ne mogu da svaki dan razmišljam, majke mi, ja sam odlepila, nastavila je Marinkovićeva. On je prema meni dobar, ali ja mislim da zbog njega i drugi ljudi ne treba da se svađa, rekla je Maja. On hoće da ima autoritet, da ga se plaše, objašnjavala je Jelena.